Срно моя ранена, от ангела створена, волим твоя ока два. Срно моя ранена. Погодите, где данас едемо пляскавицу? Код ловца. Шалим се. Следите па не пишу на зем. Колко я знам, у Лесковец не постои бриза храна ловец, али постои срна на Нишку улицу. И данас ćemo tamo nekog da usrećimo ili da unesrećimo. Ja nikad ne volim da unesrećim ljudi, to jest vlasnici, to jest radnici, ali mora da se zna šta je kvalitetna pljeskavica. Znači pljeskavica mora da bude kvalitetna koliko je to moguće i da ima meso u određenim količinama, a ne samo soju. Ako se neko sad uključio u ovaj serijal, mi smo Jovana. Ivana. Rekao sam ti da se ubrzaš malo, Ivane. I u ovom serijalu, najbolja pljeskavica Leskovac, ješćemo pljeskavice iz svih brzih hrana u Leskovcu i odabrat ćemo za vas i umjesto vas koja pljeskavica je najbolja po našem ukusu. Da tako, tako je. Nije. Idi na ručak pljeskavice. Presladak si, iti, iti. Idi bre! Nešto su baš bili brzi, ali da? Od 10 minuta, od prilike. Evo ti. Mnogo dobro miriše, to moram da... Baš miriše. Ovaj pol sočna... Ja mislim da je moj. I ja mislim da je mnogo teška. Čekaj da vidim samo, Ivane, da proverim čoveče. Ne tako, znaj, beži me u pljeskavicu. Čovek, ništa... Svaki put ja vodim rad. Pa, kad ti ne znaš da proveriš da li je moja, da li je tvoja. Mogu da kažem da je Ivanova veoma teška i moja onako. Pa gu motali, zamotali gu konovo rođanče, vele šta ima kad... Koliko kačka valj na ovu pljeskavicu. Neki ljudi me gledaju izvan kola, pravim neke face kao da nisam normalna. Mislim, ja nisam normalna, ali to ne veze sa ovaj videom. I slanika i kačkavalj. A lepinjica sa susamom. Da li je tvoja zadovoljavajuća? Jeste, i zapečena. Beži me na lepinjicu. Koliko je cena, gospodine moji? Jeste. Ajde, se slikamo pa ću pogledam. A imaš račun? Ima. Imaš račun? A račun imaš? Jem gladan sam, beži, ajde da jedemo. Da se slikamo prvo? Ajde da se slikamo. Ajde, brzo spričaj cene pa da jedemo. Ovako, gurmanska mala, 210 grama, 300 dinara. Pljeskavica velika, 300 grama, 380 dinara. A možda mogu da ključim da su u depo centar grad Leskovac, pljeskavice skuplje, što ima logike, skuplji su lokali, tako da sve u svemu... Bliže pijac ovdje. Da. Sve u svemu, zadovoljna sam cenom i na prvi pogled zadovoljna sam i pljeskavicom. Cena odgovara količini, na prvi pogled, a vidjet ćemo za ukus. A ti šta misliš, da li je odnos cene i kvalitete u redu? I količine, odnos cene i količine. Jasno. Ajde, grizi. Lepinjka, da li je bila bajata, da li je gletava, ne znamo, mi se ne sviđa. Nešto je čudna. Lepinjka čudna, prvi otisak. Nije bajata, samo je suo. Ono što mogu da kažem jeste da pljeskavica je mnogo bolje mirisala i bolje izgleda na prvi pogled nego kad se zagrize. Jer su ga tako napravili da spolja bude onako baš debela i puna sa sve i svašta. Dok, kako idete prema sredinu, ona je tenečka. Ukus još uvijek ne osjećam, nedefinisano mi je nešto meso. Meni se sviđa meso. A jeste kod mene tanje. Na sredinu, nego... Javi se, majstor, javi se.
Ćao. Ovo je glava od nekog dečkića. Ćao, brate. Šta da vi kažem, čovjek ne može izdeti pljeskavicu. Eto, imam upadi razni, ali dobro, da ćemo sam ja normalna. Čekaj da gripsam još put. Nešto mi nije ukusno meso, ne znam. Nije loše, ali mi nije ukusno. Ne znam, ja te probaj kod mene, naše oko meso je ovde. Od ćošku, ne? Malo. Malo ovde. Ću isteknem puno da ovde uzimaj malo. Čekaj, da stavim prs. E, dosta. Malo si topirao za ovo. Ne, jeste malo ukusnije tvoja, naravno, u tuđega tatka, tri tačke, ali nešto ovo meso nije po moj ukusa. Može, Ivane. Diši, Ivane. Pa da zaključimo par stvari. Osim što sam mnogo popularna i imam mnogo abažavoci, nije tema, dobro, ali volim da se pohvalim sa vremena na vreme. Šalim se, vi nemate pojma koliko sam ja popularna, Ivan manje više. Mada prošli put u Lindu mi stojimo izvan kasu, čekamo njegovi roditelji i žena od kasu maše bukvalno ona što radi i govori, prepoznala sam ga, ali njega, ne tebe, mislim i tebe, ali zbog njega sam vas prepoznala, nemoj se ljutiš. Apsolutno se ne ljutim i nemam ništa protiv. Prije s vremena na vreme da bude malo inkognito, znaš, neki put kad ne napravim frizuru ili kad se ne našminkam, a ljudi me prepoznaju, mnogo mi neprijetno. Inače, koji kad imam frizuru i šminku? Meni uopšte nije neprijetno. Da se vratimo na pljeskavicu. Pljeskavica kod crnu je zamaskirana, u smislu da je ovo sa strane, i spoljne, i gornje i donje i ovamo, ima i kačkavalj i slaninka, dok je unutra sve tanja i tanja kako idete prema sredini i nema ništa od toga. Prilozi ima dovoljno, lepinjka je zapečena, ali nije po moj ukus. Meso nešto nije po moj ukus. Nije mi to taj ukus roštilj mesa, nešto mi fali, ne znam šta. Ne mogu da ocenim, ali za ocenu moram još malo da porazmislim. Da grickam, a Ivan nek ispriča dok pojede ove rezance. Pojedi rezance pa ispriča. Ajde. Što se mene tiče, meni se meso sviđa, sad nije nešto specijalno sočno i lepinje malo suva, prilozi su onako fino stavili, mogu da kažem, i za veličinu mi je ekstra. Sve o svemu nije loše od mene. Ne znam, ajde 8,5. Bilo bi čudo, jesu dajim svoju lepinju, stvarno previše suva. Ovo je možda najsvađa lepinja koju smo jeli. Bukvalno. A ima i susa mi sve onako je bogata na prvi pogled. I veličina je stvarno skroz korektna, ali ne znam koja je fazon. Ma kao da je gletava, nije suva, ne, suva. Ne gletava, nego sad jedemo kasnije nego inače, možda što je od jutros, nemam pojma. Ali baš suvočka. To nije moj problem. Sve osnovu, prijeka ne može da bude loša. Gladni smo pa ne može, ali daleko da je najbolja koju sam jela. Nije ni loša daleko od toga, dođite i probajte prijeku kod crnu. Od mene razmišljam se da li 7, da li 7,5. Mnogo mi hvaj suva lepinjka. Mada davala sam sedmice na novo gore prijeke. Tako da 7,5 za crnu iz razloga nekako meso mi nema taj ukus koji bi trebalo da ima. Ono što je velika zamjerka što se mene tiče jeste što su samo zamaskirali spolja kao da ima kačkavalj i slaninka i ima spolja, ali iznutra ništa, muljo. I što kaže Ivan, stvarno pljeskavica nije sočna. Evo, baš gledam jedno svetlo ovoj pred sumrak. Baš je onako, čekaj, ja da vidim. Beži tamo, udalji se. Jesi ti ja malo probaš od moju? Pa, ne može probaš od moju. Sve vam ću probaš. Neću sad. Sve si rekao.
Више, нечеш ти не да погледаш моя пляскавица. Не волим кад ми замаскирал пляскавицу и кад се претвара да е пляскавица са сталинку и качкавалја, у ствари ние, исто не волим и кад люди кад се претварају да су нешто што нису. Кој е разумело, разумело је. Према томе, која сам рекла, 7,5 од мене, мислам сам веќе рекла оцену. И тој само из разлога што сам давала, да кажам, такве неке оцене на пљеке које нису нешто, по мој укус. То сако није разлог да ви не дођете и пробате пљеку ку црну, вама ће се може свиђа много више, можда много мање, али у томе је лепота. По укусима не треба расправљати. Иван Гусмандрља, ја се још увек давим своју лепинју. Буквално се давим. Па, кад ниси стала са причање. Није, да лепинју је. Ја не могу да дођем до реч. Ајде, испричај се сам са собом, из публику, молим те. Сад нећо. Ајде, слушамо сви. Нећо. Исто кој што нећо ти ја више пескалици, нећо ја причам. Реко па пореко, ве. Имам и доказ да ћеш да порекнеш, буквално. Да. Како не смеш да ми ја даш пляскавицу, знаш ти нормално? Не смеш, нећеш да пипнеш по лото. Нећу да го пипам, него ћу једем. Свајку под главом у тој пляскавицу не дајеш. Увек наручиш већу пляскавицу и поједеш брже. И што би ја теби дала од моју мању пляскавицу? Пошто ти не наручиш већу пляскавицу. Ја се жртвовала ради серијал. А у следећи серијал ти ће једеш мање, а квалитетније кобајаги, а ја ћу једем веће. Следећи пут једем највећу што имају у локалу. Ти си дешко на дијету. Ево, доктор ти препоручио. Дора, јадам другу највећу коју имам. Доктор ти препоручио. Нервни. Драги моји људи, ко се није субскрајбамо или запратио овој канал, обовезно да запрати. Осим што јадамо пляскавице и преслатки смо, ја бијем Ивана. Душа не пред камере, тој се кажњава, али у тајности, кад се камеру гасе. Ми путујемо, снимамо смешни клипове такође. Мислим, некоме нису смешни, али тоа е већ до њи проблем. Немају људи смисла за хумор, шта им кажем. Зато обовезно лајкове видео, шер, коментаришите где још да идемо, а нисмо били. И погледајте и све остале епизоде из овог серијала. Ја сам сигурно да сте нешто пропустили. Немоје питујете ва кој приватно, која је најбоља пљескавица, него молим лепо кад имате време на YouTube-ић и прегледате сви снимци и серијал и знате где је најбоља пљека. Има плейлиста. Има цела плейлиста најбоља пљескавица у Лесковац, тако да баците поглед. Видео сам учела да си испустила некој. Убацила сам го, Бечејца сам испустила, ал сам га... Код Бечејца. Код Бечејца, да. Али тај Код Бечејца није исти ко кафана Бечејац. Није исти власник. Само је оптичка варта. Замисли кој се сетио човек. А, добро. Има право. Има право. Али се није нешто ново прославио. Све у свему, доведење пријетно, овај епизода се много нешто одужи, ти се распричао, устане затвори. Ајде, чао и обовезно запратите нас и предложите нас и својим пријателјима, зато што сме преслатки, предуховити ја. Не, Иван, Иван је Иван. Ајде, чао.